To je tačno. Evo, da. Kako izgleda kad je žena razmaš. Kada je bila tema sneg, kao da nam nije dosta bilo snega na ulici kad izađemo i hladnoće i onda još nas preko televizije plaše snegom, plaše... Samo to da, s obzirom da se to pominje takođe poslednjih dana, kažu serum istine je supstanca, deluje kao poligrafna. Ti filmovi su praktično negledljivi i ne ostavljaju red čast izuzecima. Nikakvu sliku o se... Puno mi znači što sam tu sa vama, rekla je američka glumica i rediteljka koja je i zaplakala pred oko 5000 gledalaca u punoj dvorani. Publika za inauguraciju i nikada više. Da, bilo bi stvarno bez veze da ih obuku ponovo, da. Misliš dva puta. Jeste, da. Nalaze se dobrovoljaca. To kaže potpredsednik štaba zimske službe, Zoran. Gost lekar, tema miomi. To su stvari benigni tumori materice i najčešći su tumori marle, karlice. Reproduktivna funkcija. O tome kako se leči, sada doktor Ilija Golubović, on je ginekolog, akušer, KBC doktor Dragiša Mišović, dedenje doktor. Kada vidimo, kada odemo mi amateri da klizamo, pa kad vidimo recimo trening malih hokejaša koji imaju svega nekoliko godina, koliko je sa temperaturom. Eto, to je lepa vest. Večeras tek sneg, uživajte ceo dan, ne radite sve najbolje. Da, i prvi dan praznika, bit će ih još. Prijetno. Hvala, Saša Kovačević za kraj, prijetno. Dotakla tim hladnim usnama.